Pozdrav svima! Ja sam Ivana Avramović, logoped i Marta Meo, praktičar. Na blogu logopediavramović.com mogli ste da pročitate novi članak koji se tiče 10 saveta koji olakšavaju progovaranje deci. Odlučili smo da sada napravimo jednu seriju snimaka na kojima ćemo malo detaljnije objasniti svaki od tih saveta i pokušat ćemo da vam damo neke konkretne primere kako bi vam bilo jasnije šta smo mi to htjeli da vam kažemo. Prvi savet koji ste mogli da pročitate odnosi se na pričanje bebama od rođenja. I ovo je stavka koja onako izaziva reakcije kod roditelja. Zašto da govore deci čim se rode, kada bebe još nisu razvile govori, pretpostavka je da ne razumeju ono što im roditelji pričaju. Donekle su roditelji u pravu, bebe ne razumeju apsolutno i precizno vaš govorni iskaz, ali ono na šta bebe reaguju su vaš glas, intonacija, pogled, mimika i izraz lica. Ja bih voljela da sada malo pozabavimo zamišljajući situacije konkretne. Naprimer, beba se probudi u krevecu, promeškolji se i pogleda oko sebe i bilo bi dobro da u tom momentu krevecu priđe mama koja će imati osmeh na licu, dobro lice, pogled u bebine oči i dobrim tonom da joj se obrati. O, kako se to meni naspavao, dobro jutro, bebo moja, pa da je onda sačeka bebinu reakciju. Ove situacije u kojima mama se obrati bebi, kod bebi izazivaju prijatnost. Ona gleda u svoju mamu, istražuje njeno lice, prati njen pogled, pokrete usana. I to su stimulusi koji bebi privlače pažnju i uvode je u razvoj komunikativnih veština. U tom momentu se ta beba i ta mama razmenjuju. Beba je poslala neki signal da je budna i mama je taj signal razumela. Prišla je krevecu i dala je jasan odgovor. Mama je tu, mama te gleda, mama te voli. I odgovorila na njen poziv na komunikaciju, a beba zatim takođe daje odgovor opet prvim danima, to su pokreti čitavog tela, ruku, nogu, oglašavanje, plačom u prvim momentima bude, ali mame prave razliku između plača koji označava da je beba gladna ili da je nešto boli ili da je samo poziv na komunikaciju. Takođe možete da se obraćate bebama u svim drugim situacijama. Kada je preslačite, vi ćete joj reći, hajde sada ćemo zameniti ovu pelenu, evo ovu čistu ćemo uzeti, pokažete bebi tu pelenicu i gledate sve vreme u nju, a ona vas prati svojim pogledom i vidjet ćete kako odmiče vreme da se tu već javljaju neki bebini odgovori na to što ste vi uradili. Tako da dobro lice, nasmejano, dobar ton, intonacija vašeg glasa koja se menja dok bebi nešto govorite su stimulusi na koje ona reaguje, koje ona prepoznaje. Bebe vrlo brzo počnu da prave razliku između majčinog glasa i nekih drugih glasova. Tako da su to dobri stimulusi koji bebu vode u komunikaciju i sasvim dovoljni. Na ovu temu i slično možete nas pratiti na našem blogu i na našem YouTube kanalu.